Pozdrav svima. Evo na danas u jednom review gdje ću vam predstavljati dva zmaja berača 2-2-1. Naime, kao što vidite, ovdje se radi o zmaju bunkerašu i zmaju koji treba iza sebe da ima prikolicu da bi brao. Koliko znam, oba zmaja je radila stranice, to jest ljudi sa stranice Zveće Modding, Zveće FS. Kao što možemo da vidimo, sve je perfektno lepo urađeno, AO teksture su svuda, izvanredno lepo, mod je jako funkcionalan, jako lepo radi. Evite agro u Zveće, voljač polja mašina, lepo urađeno, strašno lepo. Ovdje vidimo lepo kada namešten, sve mu funkcioniše, sve radi. Da ne tupim tu puno, sada ne gledate bez veze moda ovako, nema tu puno šta nije da se priča. Odmah ću vam pokazati kako oni izgledaju u radu. Evo ovako, znači ovaj berač prvo moramo rasklopimo, otvorimo kao lulu na O, zatim ga palimo, vidimo da kardan funkcioniše, da se ovdje okreće sve, sve okreće, sve radi. I na krenu. Tako može da vata i tri reda, iako je dva. To je malo. To je malo do farminga. Ali, baš li to funkcioniš? Baš lepo funkcioniš. Nema neku ovdje animaciju kako ulazi kukuruz, ali to nema veze. Prasno je nekako problem, vidi se da vam neko radi, evo ja ću pa beremo ovu. Izgleda koliko je toliko realno, ja ću da beremo ovu kukuruz, to je stigra u koja ovaj. Fale ovaj. Nisu popunjene sve rupe na gornjim stranicama. Po meni ovo delo je sasvim... sasvim ok, sasvim u redu. Baš nešto lepo. Izaći ću do kraja reda pa ću vam predstaviti na drugi model sa bunkera. Čisto da vidite i njega. Znači, ovaj bunkeraš samo rasklopimo i upalimo. Evo, on ima i animaciju branja. Automatski lepše onda izgleda. Evo vidite, jako lepo funkcioniše. Jako lepo radi. Morate malo, to zavisi do reda, tipa ja sad kad budem išao dole, vidite sad mi nekad, ako idem previše desno, hvata tri reda. A ako sad okrenu na drugu stranu njive, hvata će mi tačno dva lepo. To je neki bug do farminga koji već godinama postoji, s tim se svim mučimo koji igramo i znamo da to tako radi. To nije do modova, nego da je baš do farminga, ali ajde, šta da se radi. Bolje ništa nego ništa. Ovo jako lepo izgleda, može čak i za ovaj teaser da se zakači prikolica, ali nema potrebe. Vidite kako on baca napred. Pre to u Farmingu 13-ici je bila tekstura, baš su se vidjeli lepo klipovi kad su se bacali iza. To je neko bio jako lepo radio, a sad to se više niko neće da potrudi da uradi tako da se vide lepo klipovi. Čak i kad si kipovalo vidjeli su vaši klipovi kako se bacaju, a ne ovo. Ovako, ali nema veze.
sad ćemo demonstrirati kako kipuje. Čisto da vidite da sve funkcioniše. Ja se nadam da će vam sve ima jako svidjeti. Jer je izuzetno meni po meni lepo urađeno. Evo, to je jedini mali bug, znači kao da baca negdje tamo daleko, ali stvar je tu gdje ste stali. To je jedino, znači vi kipujete tačno tu gdje ste stali, ali taj odraz ide negdje malo dalje. Sve u svemu, ovi birači su super. Imajte dodavljavati link u opisu klipa, a mi se vidimo u nekim od narednih klipa.